na celom svetu. I sad ću, ja idem na atletiku, ja imam u atletike crvene, bele, brste patike. I ja mislim da ću ja pobediti svih na celom miru. I ja znam da se rastegnu. Jedan, levo, desno, levo, desno, levo, desno, levo, desno. Uvo, levo uvo, drugo. Drugo uvo, levo uvo, drugo uvo, levo drugo, drugo uvo, drugo uvo, drugo uvo. I još, ako patike, sunce, patike, sunce, patike, sunce. I sad ovako, vrtimo rukama. Mi smo ptice. Sad sa skokovima. Sada unazad. Sada skačemo nazad. I imamo ovako. Još si veći. I unazad. Tako, još tu veći unazad. Sada. Još makazice. Hop. I još ja imam ovo na nogama. To sam ja na folkloru naučila i sada krokodil. Legnem na pod i ovako na noge kao sirena legnem i ovako ruke stavim na pod, ovako 1, 2, 1, 2, 1, 2. E sada se čučnjava. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eto, i još ima još jedno, to je školjka. I znaš šta? Moj drugar Štanić ume u školjku ovako treba školjku noge na glavu, ali moj drug to zna, ali ja ne znam. Ali ću raditi. Da ja, pošto moje noge raste. I sada će biti ljuljaška. Opet legnem, ali sada na rukama uzmem levo, desno. Levo, desno. Levo, desno. Levo, desno. Pa da napred, nazad. Napred, nazad. Napred, nazad. Napred, nazad. Sada ima tegovi. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. I sad ću mi reći lakujte, čao!